İyi olsun. Şimdi Mr. Pickers danışımı radyacı reakciju ponovo na mi ali dobro, pročitajte deskripciju i naravno sve os fake, to jest nije fake, nego sprenja čista, naravno šaljite mi klipove, naravno ako hoćete da radim reakciju na još neke klipove. Tako da, to je to, idemo na klip da reagujemo, da. Mi je i dan sam pred uspama. Danas radim kolab sa Leonardo Bull, kao što već možete vidjeti. I nas li ćemo raditi mafine. Mislim, pa što dolazi... Danas ćemo raditi mafine, pazi logike, brate. Nego, ko je ta Leandra Bull, jebim ti reklamu. Ok, ne bi na sve reklama, idemo na dalje. I mikser, ili možete jednostavno sa žlicom, ali će trajati naravno duže. Još nikad nisam radila ovako baš sama mafine, tako da me baš zanima kako će to ispasti, jer će ličiti uopće na mafine. Ima da liči na dinosaurusa, jebem ti ovo. Ima da liči na dinosaurusa, veruj mi, brate, neće na mafina. A ne, brate, moraš zatvoriti, to je već otvoreno, brate, stvarno, šalim se, zatvoreno i moraš ga otvoriti, logično. Ljudi, ja imam osjećaj da će od ovog nešto biti, neće da će uspjeti i jako... Šta će biti od toga, brate? Biće Nutella s ovim što si rekla, jebote. Ajme sad svi lupite po subscribe-u da pravimo mafine, brate, da im očiće bolje ispasti. Moj ili njeni, brate, moj je logično kad sam ja profesionalac, brate. Gle, ovo jebote, u jednoj veći, jednoj manji. Što bi ona rekla, u jednoj za tri žlice maja. Jednostavno. A sada ću ove posuđice skinuti. U, šta je ovo jebote, šta si ti napravila? Si ti pravila mafine ili si igrala kako čokolada izađe iz te korpice, šta su već za mafine, jeboga. Jeboga, ja sad da mi jebeš, ne znam, brate. Ispašće odvratno, kome daš, brate, ubit će se odmah, brate. Ok, ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, ako se svi lupite like i da ja mogu mnogo bolje mafine napravim. Šalim se, brate, u stvari ako hoćete možemo praviti mafine, ali bez facecama, brate. Ja ću vam snimiti neki klip i ja ću komentarišem kako se šta se sve ubacio. I ako hoćete obavezno lupite like i to je to, čao, jebena reklama.